Kao što vidiš, Stefane, ja tebe pratim već 4 godine. Mnogo me sviđaju tvoji klipovi i želim ti da uspešno uspeš u naredne 4 godine. Da zaradiš mnogo lajkova, subova, šarova, subscribera, među kojima sam i ja. I želim da pozdraviš druge youtubere i prijatelje. I ja te iskreno mnogo podržavam, mnogima si me stvari naučio za ove 4 godine kako te pratim. To bi bilo to. Samo još da vidiš kako sam ti logo napravio. Kao što vidiš ovde piše, danas je 4 godine kako te pratim. Ovo su datumi, znači 1. april 2016. godine sam počeo da te pratim. A ovde piše srećno 4 godine kako te pratim za Stefana Obradovića. Nisi imao laku životnu priču, teško je to, ali svejedno se trudiš za YouTube. I sinoć sam ti odgledao Creepypastu Virus, mnogo je dobra i želim ti još mnogo Creepypasti da napraviš, da bude sjajno. Da mi mnogo šarova zaradiš i lajkova i subscribera i koje čega. Živo magični video!